Danas je zvanično poslednji dan projekta koji se zove ZIM Centar za mlade, zapošljavanje i preduzetništvo. U ovih 27 meseci smo radili dosta toga, mi smo danas ovde kako bi i prezentacijom, a i jednim kratkim obraćanjem obrazložili te naše rezultate. U svakom slučaju, ono što šira javnost treba da zna, da su 30 novih radnih mesta, za sada 13 firmi novih u našem preduzeću, odnosno u našem biznisu, inkubatoru i naravno sve aktivnosti koje su predviđene početkom projekta realizovane uspešno, što ćemo danas tako i konstatovati. ZIM Centar sada postaje održivo privredno društvo, odnosno biznis inkubator koji će raditi na promociji preduzetništva, pomoći mladim preduzetnicima i održavanju ovih 13 firmi koje posluju sada, da bi kroz par godina na to mesto došle nove 13 i tako ovaj krug gde doprinosemo preduzetništvu u našoj sredini. Celokupna vrednost projekta je 360.000 eura, od kojih je 90% finansirala delegacija Evropske unije, 10% troškova snosila je opština Pirot. Opština Pirot je nosilac ovog projekta sa partnerima opština Babušnica i biznis inkubator centar iz Prokuplja. Projekat je trajao 27 meseci i na projektu smo, kao što i sami znate, izgradili jedan biznis inkubator na prostoru stare mesne zajednice u Tijabari, gde smo osnovali 10 novih firmi i zaposlili 30 mladih ljudi, gde oni imaju paket obuka i paket usluga koji pomažu njihovom stalnom životu. Znači, tu su od niske kirije, besplatnog interneta, obuka, promocije, marketinga, finansijskog i pravnog konsultinga, zajedničkog istupanja i tako dalje, sve ono što njima može pomoći u njihovom danju radu. Vidite, ovakav projekat je dobijen, to ću kasnije naglasiti, sredstva su dobijena u zenitu svetske i nacionalne i lokalne ekonomske krize, kada smo morali da prekinemo trend gašenja preduzeća, da pronađemo ljude koji žele da osnuju nova preduzeća i da im pomognemo da prevaziđu taj početni strah. Mi smo to uspeli sa prvom turom. ZIM Centar za mlade je jedini inkubator u Srbiji koji je od samog početka počeo sa 100% kapaciteta da radi. Na vaše pitanje odgovor je da ćemo iskoristiti svaki kvadratni milimetar kako bi stavili u službu promocije, preduzetništva i otvaranja novih radnih mesta.